Pre svega ja bih da dodam pre vašeg odgovora ovaj informaciju koju verovatno svi znaju, a to je da je Pirot proglašen za lokalnu samoupravu koja ulože najveće napore za bezbednost u saobraćaju, za što su pre svega zaslužni Savet za bezbednost saobraćaja i resorno ovo odeljenje. Sa druge strane, vi znate da je poligon na kome se sada vežba i na kome autoškole rade postaje polako neuslovan, a da grad Pirot planira da se tu izgradi parking za funkcionisanje otvorenog kupališta. Ovu lokaciju smo odredili odavno, sada se nalazimo na mestu gde se asfaltira ovaj poligon, dakle u pitanju je nekih 6.500 kvadratnih metara koji će se asfaltirati sada. Cena koštanja te prve faze je 54 miliona dinara. Kao što možete vidjeti, ugrađuje se behaton u površini od 600 kvadrata, ugrađena je ograda, rasveta. Druga faza podrazumeva još 5.000 kvadratnih metara i drugi sloj asfalta na ovom sloju koji se sada ovde ugrađuje. I zaista mislim da ćemo posle toga dobiti jedan od najsavremenijih poligona u Republici Srbiji, što i dalje govori u prilog činjenici da smo lokalna samouprava koja najviše vodi brigu o bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji. Ono što sledi kasnije jeste da ovaj poligon dobije upotrebnu dozvolu, da odredimo koje će javno preduzeće upravljati ovim poligonom i koji će biti uslovi za rad autoškola ovde na ovom mestu. Nadam se da će to da se odvija dosta brzo, imajući u vidu činjenicu da već za 10. jun planiramo otvaranje otvorenog kupališta, tako da u tom periodu jednostavno i premestimo te vrste aktivnosti ovde.